Posebnu pažnju smo posvetili našim odeljenjima svežeg voća i povrća, zdrave organske hrane, sveže i smrznute ribe, odeljenju mesa i mesnih prerađevina koje se proizvode u našoj mesnoj industriji i ima kontrolisano poreklo i kvalitet. Takođe imamo i odeljenje naše Unipekare, znači 8000 artikala zastupljeno u svim robnim kategorijama prehrane i neprehrane.